Pozdrav svim odgivačima. Evo za danas bih da odradim jednu temu, jako interesantnu, pogotovo početnicima, jer bi da neki način da ukažem na te neke propuste tih odgivača, početnika pre svega, a i nas malo iskusnih, za koje mi u stvari krivimo ptice, a u stvari smo sami krivi zbog tih nemilih događaja koji se događaju. Znači, uginuće ženke u gnezdu, uginuće zametka u jajima, a kanibalizam kod ptica, kad ta ženka pojede svoja mlada ili jede, što se češće dešava, svoja jaja, ne znače da su ptice loše i nekvalitetne i da je krivica do njih, mi može da ukaže da je krivica do nas samih odgivača, odnosno do ishrane i načine ishrane i šta im dajemo, znači kako ih hranimo. Ovom prilikom bi pre svega da ukažem na važnost minerala, pre svega kalcijuma i drugih minerala u ishrani ptica i da izvršim promociju jednog novog proizvoda iz kolekcije Top 10, znači DSM, Top 10 Tech Food, food i Bird Food hrane. Imamo sad i ovaj kalcijum za ptice, koji bi tebi ova tri proizvoda trebala da čine jednu, kako da kažem, jednu celinu u ishrani tih ptica, što bi trebalo da bude sasvim dovoljno. Znači, pticama u svim periodima godine. Pre svega, te minerale ptice uzimaju iz hrane egg food i beer food, iz orašastih plodova, koji su bogati kalcijum i drugim mineralima koji su neophodni pticama, ali je potrebno da se u određenom periodu godine, znači, taj unos minerala pojača, kako ne bi došlo do upravo onih negativnih činjenica, odnosno negativnih posledica koje sam malo pre naveo. Sad, da bi razumeli, ja ću pokušati na što jednostavniji način da objasnim ovu problematiku, kako bi bilo razumljivo svima i kako bi meni naravno bilo lakše. Znači, i da ukažem na važnost tog kalcijuma i tih minerala u životu ptica. Znači, minerali su odgovorni, sem za kalcijum, sem za te kosti, hrckavicu, nervni sistem, i za rad svih organa u organizmu, tako da kad dođe do poremećaja odnosu tih minerala, znači tu može da dođe i do najgoreg scenarija, odnosno smrti ptica. E sad, ptica tokom cele godine, govorim sada recimo o uginuću ženke na gnezdu ili o uginuću zametke i svim ovim problemama koje sam malo pre naveo, ptica tokom cele godine kroz hranu unosi te neophodne minerale koji su joj potrebne za te vitalne funkcije i, ajde da kažem, ima neku zalihu tih minerala u svom organizmu. Kada dođe sezona razmnožavanja, znači ženke, pre svega misli se na ženke tih ptica, one, znači, tu im je potrebno da bi formirale ljudsku jajeta, objasnit ću zašto je bitna ljudska jajeta, njima je potreban taj kalcijum dodati, kao i ti dodati minerali, ukupno po nekim studijama i istraživanjima oko 27 minerala učestvuju u izgradnji te ljudske jajeta, koja nema, opet da napomenem, ulogu samo da zaštiti taj žumanac i zametak, nego ima i drugu ulogu, u čemu ćemo kasnije. Tom prilikom naše ptice iz svog organizma povlači minerale koji su potrebne ukoliko ih nema dostupnih na jelovniku, povećeno. Odnosno, nadomeštava taj nedostatak koji ima u hrani, tako što iz svog organizma crpi te minerale koje ugrađuje u to jaje. E sad, ako ste tokom cele godine pravilno hranili pticu i u vreme, čak i ukoliko u vreme tog razmnožavanja, znači nošenja jaja i gneždenja, ta ptica nema dovoljno minerala, ona će, znači, samo tu jednu malu količinu da iz organizma izvuče, tako da neće da se oslabi u potpunosti,
Međutim, to će ipak da utiče na njeno zdravstveno stanje, ipak će da utiče na rad, na njene životne funkcije i na kompletan, da ne kažem, život. Ali neće biti opasno. E sad, ukoliko vi toj ptici tokom cele godine dajete te minerale u odnosu koje treba da uzima i onda ta ptica te minerale, znači, da kažem, ugradi, ajde se prosto, u to jaje, i u periodu kada se razmnožava dobija dodatnu količinu, onda ona će lakše podneti tu situaciju. E, šta se dešava kad ptica nema dovoljno minerala da bi formirala ljudsko jajeta? Što je bitna ta ljudska jajeta, odmah da se razumemo? Ljudska jajeta, kao što sam malo pre rekao, nije samo omotač. Znači, ja ovo mi nisam imao prilike da pročitam nigde na internetu, vezano za iskustvo nekih ptičara, i zato ću rado da ga podelim sa vama. Čitao sam neke naučne studije o tome, o zametku i o tim jajima i kako se, šta na šta utiče, tako da evo ima jedan interesantan naučni rad, da je u stvari koji se bavi time da su naučnici znači proučavali u stvari čemu sve služi ta ljuska, znači mimo jajeta, i na koji način ona pomaže zametku, tako da su ustanovili da u stvari da taj zametak, kada se formira taj nervni sistem, počeo od samog početka, pa kasnije te hrskavice, kosti i sve ostalo organi, da u stvari uzima iz ljuske jajeta potrebne minerale da bi mogo da izgradi koske, hrskavice i ostalo. Znači, tako da, to je priroda tako namestila, da je to jaje u stvari skladište tih minerala koji su neophodni toj maloj ptici, da ona uzme i da u stvari da formira svoje telo i da svoje životne funkcije, znači, dovede na nivo da se bude besprekorno. E sad, kako vreme prolazi i kako taj zametak raste, sve više tih minerala je potrebno tim mladim pticama, tako da one te minerale uzimu iz ljuske jajeta. Na taj način ljuska jajeta tanji. Znači, ona se smanjuje, čak su i merili naučnici te u zavisnosti od dana na kojem ptica leži, znači ljuska jajeta se smanjuje, a samim i tim se omogućava da ptici kad odraste, da lakše probije tu ljusku izađe. Znači, bukvalno ptica pre nego što napusti to jaje, ona uglavnom većinu tih korisnih minerala iz tog jajeta uzme. Skoro sam razgovarao sa prijateljima koji je zubar, ajde, da kažem. Onako što se kaže po struci. I bukvalno ovaj deo smo uporedili sa tim da čak i žena, recimo majka, isto na taj način taj kalcijum i te neophodne minerale prenosi na plod deteta. Međutim, kod žene i kod ljudi se to razlikuje u delu što majka putem ishrane svakodnevne pomalo daje, a kod ptica je to drugačije. Ptica u sekundi, onog trenutka sekunde kad snese to jaje, taj zametak, znači, ona njemu mora da pruži sve to što treba u toj sekundi. Znači, da u tom omotaču mora da bude sve. I tako da ta ptica iz sebe mora sve da izvuče, odnosno iz hrane, i da mu pruži da bi taj zametak imao razloga da imao uslova da preživi. I šta se sad dešava? Dešava se, znači, da ptica snese jaja, nema dovoljan unos minerala neophodnih za formiranje ljuske jajeta i život zametka. Ona iz svog organizma uzme ta jaja, uzme te minerale, što joj bitno ugrozi funkciju organa, i onda ptica takva iscrpljena ugine u gnezdu i na tim jajima. I to je isključivo razlog uginuće ženke na jajima. Znači, ne postoji drugi jač. Isto, imamo situaciju gde ženka nedovoljno, znači u svom organizmu ima nedovoljno to kalcijuma i tih minerala, i onda, kad kažem kalcijum i minerala, znači oko 90% ide kalcijuma i u tih 10% spada tih ostalih 27 minerala bitnih za formiranje i održavanje vitalnih funkcija kod ptica, tako da mogu slobodno kažem kalcijum. Eto. Ali, znači, kad ona uzme iz organizma više kalcijuma nego što treba, znači bukvalno ona kasnije usled nedostatka otkazuju, znači, ti organi funkcije i ona ugine na jajima. Sledeća situacija koja se dešava, da nema dovoljno kalcijuma u toj ljuspi jajeta i da nema dovoljno tih drugih minerala,
i tada kad se razvije taj zametak, tada ptice, bukvalno kad treba da se razviju te kosti, stao isto iz istih razloga i kad treba da postanu ti organi, znači u funkciji, da polako da se sve to ostavljuje, oni uginu. Postoji još jedan razlog, više razlog, uginuće zametka u jajima, znači eto, može žen kad ustane pa se jaje ohlade, može da bude neka bakterija, ali u većini slučajeva je to upravo to što ženka nije imala dovoljno tih to kalcijuma i minerala i što to nije, znači, na taj način regulisano. I sad tu imamo i to uginuće tih mladih, e sad imamo i ženke koje jedu jaja. To su po mišljenjem odgivača najgore ženke, znači to su ženke koje ne stanju iz uzgoja, to su ženke koje su odvratne, koje jedu samo svoje jaje, u stvari to su ženke koje spašavaju svoju glavu i svoj život. Znači, ta ženka koja je iz svog organizma izvukla sav kalcijum i sve one minerale da bi napravila tu ljudsku jajeta, u zavisnosti od organizma do organizma, sama ta apsorpcija kalcijuma je drugačija, mislim, to je već individualna karakteristika, odnosno osobina, kako već da nazovem, ona da bi spasila sebi glavu i život, i da ne bi završila kao ona prethodna da ugine u gnezdu, ona pojede taj kalcijum, vrati nazad, znači pojede taj jaj i na neki način ublaži tu štetu koja je samo svom organizmu, znači nanela. Tako da ispada da sve te probleme za koje mi krivimo kao ženke, smatramo da nisu kvalitetne, u stvari to su problemi kojima mi doprinosimo svojom, ajde da kažem, neodgovornošću. E sad, što se tiče samo kalcijuma, mnogi se pitaju, pazite, cena kalcijuma na tržištu je ogromna. Znači, ja sam sad gledao na sebe sebe lada kalcijum, 150 grama, mislim da je 20% čistoće, ako se ne varam. Bio je cena 1500 dinara, sad sam vidio, juče preključio, 2800 dinara. Međutim, nebitno je to vezano za cenu. Govorim samo to, da postoje, znači, ti proizvodi koji, da sama ta cena govori o tome koliko je to neophodno, znači, pticama i koliko u stvari je potrebno, tako da se ogromna sredstva, znači, ulažu od strane odgivača upravo tu preventivu da se ne bi izgubio taj kalcijum. E sad, šta želim da kažem, vezano za kalcijum postoje još jedne bitne stvari. Znači, mi na tržištu imamo dve vrste kalcijuma, odnosno, ajde da kažem, dve vrste i jednu podvrstu, da ga tako nazovem, nije ni vrsta, nije ni podvrsta. Znači, imamo dva različita kalcijuma, to su kalcijum laktat koji se dobije iz mleka i koji je rastvorljiviji u vodi, ali ga ptice teže apsorbuju i koji je dostupan na tržištu i po meni nije. Znači, dobar, on ima samo neke ekonomske prednosti, zato što možda se daje kroz vodu, kroz hranu, lakše se u tom samom procesu proizvodnje, lakše se dolazi do njega, manje se ulaže u, ajde da kažem, te dezinfekcije, u otklanjanje tih, da kažem, nekih nečistoća, manje su šanse, odnosno manje posla ima da bi se dobio, jer se dobija na neki način, ajde, stručni nazad ćemo da preskočimo, taloženjem tog kalcijuma iz mleka, tako da s obzirom da se lakše dolazi do njega, da ima manjih troškova te proizvodnje, on je i dostupniji na tržištu. I uglavnom ti neki proizvodi koje vidite, koje sadrže taj kalcijum laktat, koji opet po meni kažem, organizam ptice ga ne apsorbuje. Znači nije rastvorljiv organizam, ajde da kažem. Imamo kalcijum karbonat koji je mnogo bolji. I tu imamo te dve vrste koje dolaze direktno od ptičjih jaja. I imamo ovu drugu koja dolaze, ajde da nazovemo, takozvanih morskih plodova. Ajde da kažem, to su te sipine kosti, razne vrste školjki i tih stvari. I sad, šta je karakteristično za jednu i za drugu vrstu, s obzirom da se radi o kalcijum karbonatu, karakteristično je to da te koji potiču iz tih, ajde, nazovimo morskih plodova, da se u stvari smatra, to se i tako i naziva, prljavim
kalcijum zato što nema čistoću, zato što sem tog kalcijuma, kalcijum karbonata, znači ti preparati koje su od tih morskih plodova sadrži neke duge, teške i otrovne metale i nečistoće razne, koje čak mogu i da škode zdravim pticama, u nekoj meri da kažem, i nisu toliko rastopivi, znači prilikom tog korišćenja. Tako da sve one školjke, mlevene, okean fresh, i ajde da kažem da nekada i ta sipjena kost i ostalo, da jesu izbor bolji po meni od tog kalcijum laktata, ali da su rizične. Znači, taj kalcijum karbonat dobiven iz tih morskih provoza, iz morskih tih plodova je, ajde da kažemo na neki način, nije ni nek da kažemo, se zove nečisti, tako moj ime. Sad, s druge strane, kalcijum karbonat dobijen iz jaja je čisti. Kalcijum, mada tu postoje razne vrste preventivnih, znači, mera koje mora da se upotrebi, mnogo više posla da se taj kalcijum izvuče u tom obliku. Pre svega treba da se očisti od mehaničkih i od hemijskih nečistoća, znači svega toga što može ajde, na neki način da utiče na kvalitet tog proizvoda, tako da recimo to je jedna od to je jedan od načina koji je najteži u proizvodnji i najviše ulaganje trpi, a s druge strane ptice takav kalcijum najbolje apsorbuju. E sad, znači, sva ova priča ne bi imala smisla da kroz neko svoje višegodišnje iskustvo ja nisam radio između ostalog i na tom nekom receptu za taj kalcijum, tako da je iz celokupnog tog iskustva, znači sad nakon možda i decenije, eto, stvorili su uslovi da mi imamo sad i ovako kalcijum za ptice sa dodatkom ostalih 27 minerala neophodnih za životne funkcije ptica, formiranje jajeta, čuvanje zametka i tako dalje. I ovo je sad jedan proizvod koji bi trebalo u mnogome da pojednostavi taj odgoj odgajivačima i da pomogne. Znači mi imamo ovde pakovanje od 0,6 litra koji ima težinu kilogram. Znači kilogram težinu. Kalcijum je, kao što vidite sami, peskaste strukture. Proizvod čini skoro 90%, kao što sam malo pre rekao, između 80 i 90% kalcijuma. Ostalo su ovi drugi neophodni minerali. Znači jednostavno se tokom cele sezone daje, svi znamo šta je mineralka, daje se ovu mineralku, stavi se između njih žica, sad ptica to jede posto. Da li će to da pojede za mesec, dva, 15 dana, 10, to već zavisi od toga, već zavisi od toga koje su njene potrebe za tim kalcijumom. E sad, može da se da isto jedna ovakva merica, recimo na 100 grama hrane jajčane, kad rastvorite u vodi, onda možda dodate, kad recimo hrani mlade, ili kad ima neki, ajde da kažem, disbalans tog kalcijuma i minerala ili problema prouzrokovanih nedostatkom određenih minerala i kalcijuma u organizmu. Tako da je jako jednostavan za upotrebu i olakšava, da kažem, taj odgoj i olakšava znači, i tim pticama, da ne kažem, pomaže. E sad, ja sam naravno, ovaj kalcijum sam u proteklih godinu dana poslao na više adresa odgajivačima koji su koristili proizvode Top 10 Egg Food i Beet Food i oni su to davali taj kalcijum, znači ovaj proizvod, kalcijum Top 10, davali svojim pticama i to sam se trudio da znači taj spektar bude široki od odgajivača egzotičnih vrsta zeba, znači tih guda, madina i ne znam čega sve, preko odgajivača papagaja, počelo od odgajivača tigrica do odgajivača skupljih vrsta papagaja, većih papagaja ili tako ne zovem, pa preko odgajivača kanarinaca za faunu Evrope, tu neću da govorim, tu znači testirano u potpunosti, pa sam čak i nekim odgajivačima golubova isto slao ovaj proizvod i sad dobio sam više nekih
pozitivnih tih nekih povratnih informacija, gde su ljudi zadovoljni, pre svega odnosom tog kvaliteta, znači i pre svega načinom na koji ptice reaguju na ovaj proizvod. Znači sad, ja se iskreno nadam, evo vidio sam malo pre, kad sam stavio tu objavu na Facebooku, ja sam vidio da je već tu, ajde da kažem, da su neki već napisali neka svoja iskustva vezano za upotrebu ovog dodatka hrani, ja i tako da ga ne zovemo, dodatka ishrani. Tako da, znači, ajde da kažem, opšti utisak neki za početak je odličan, tako da se ja nadam da će ovaj proizvod pomoći svim odgajivačima da imaju što manje problema prilikom odgoja i da im se ptice, naravno, da im ptice budu što vitalnije. Još mnogo stvari je moglo da se priča, znači, u ovom videu vezano za te minerali, za taj kalcijum, ali ja sam se trudio da se usredsredim na nešto, ajde da kažem, što bitnije i jednostavnije, da se to objasni, da ne bi ovaj video otišao sat ili dva ili tri. Tako da, i ovom prilikom, znači, eto, pozdravim sve odgajivače. Naravno, svako ko ima bilo kakve iskustva, ko koristi kalcijum, bilo bi poželjno da ta iskustva podeli, znači da dobijem te povratne informacije, prosto iz razloga, jer ja verujem ovom proizvodu, koristim ga dugo godina unazad, verovao sam da koriste i svi ostali odgajivači, međutim, ispostavilo se da ima dosta ljudi koji na, ajde da kažem, na ovu sitnicu ne obraćaju pažnju. Tako da, eto, imamo još jedan sem top 10 meat food i top 10 egg food hrane u toj našoj porodici. Imamo sad i ovaj kalcijum za ptice kao novi proizvod. Ja se nadam da ćete svi biti zadovoljni njime. I jedan veliki pozdrav i puno uspeha u odgoju ptica. Želim vam Milan Mladenović.